Amerikanac britanskog porekla pre nešto više od mesec dana stigao je sa svojim suprugom i četvoro dece uzrasta od 6 meseci do 6 godina u naš grad. Povod za njihov dolazak je njegovo istraživanje trube sa naših prostora za doktorsku disertaciju. Matthew Kay je Nenada Mladenovića pronašao preko interneta i menjajući 4 prevoza, putujući 48 sati, došao pravo pred kuću svetskog majstora trube. Pun je pozitivnih utisaka i reči hvale kako za ljude, tako i za sve ono što mu se dešavalo na putu istraživanja o trubi. Sviranje trube u ovom kraju je neverovatno i gospodin Nenad Mladenović i njegov sin Stefan su mi mnogo pomogli da razumem taj stil i da shvatim kako se svira i kako se prave melodije. Nije uspeo sve da sazna kako o trubi, tako o našem poznatom trubaču Baki Bakiću. Izrazio je želju da ponovo dođe u naš grad. Gradonačelnik Vranja ponudio je saradnju gospodinu Keju i pozvao ga da dođe sledeće godine i održi koncert zajedno sa orkestrom Nenada Mladenovića. Ovaj dan i ovaj moment iskoristimo, pošto će on uskoro otići iz Vranja, dakle kraja nedelje, da se mu se zahvalimo, zato što je izabrao naš grad, što je izabrao ovo našu priču vezanu za trubu i što će o tome pisati, raditi. Znači, otići ćemo i u neke knjige starostavne na zapadu, dakle, da se o tome piše, da se o tome čuje. Meću, dobrodošao još jednom, hvala tebi i tvoje porodici i hvala na svemu, dakle, što radiš i na tome što ćemo, eto, biti upisani u neka naučna dela, dakle, koja su vezana za naš kraj. Mi smo prvi grad u svetu koji je podigao spomenik jednom majstoru trube Baki Bakiću, naglasio je Antić. Nakon prijema, gospodinu Keju je gradonačelnik uručio poklone koji simbolizuju naš kraj.